Joj, znate, moj Karlo, boli me kurac. Boli me kurac za Karla. Da se razumijemo, boli me kurac i za ovog mog. Ne za Karla. Ali postoji ta jedna stvar da vi majke hvalite svoju djecu. Očevi nikad, majke uvijek hvale svoju djecu. Očevi, a tebe kad otac pohvalio? Nikad u životu. Ja kažem ćaći, šta ja trebam napraviti? Šta ja trebam napraviti da je pohvalim? Šta da primim jednog dana Oskara? Šta bi rekao? Dobro si ga primio. Jo, ljudi, ja mrzim Karlovu mamu. Ja mrzim Karlovu mamu. Ta žena ne jebe živu silu u hvaljenju svog djeteta. Ona samo hvali. Znate kako je Karlo pametan? Znate kako je Karlo prepametan? On je pametan. On je preinteligentan, on rješava algebru, njega zanima nuklearna fizika, on je prepametan. Moj mali tupa. Ali ja znam da je moj. Mi gledamo Pepa Prase na televiziji, on se oblizuje. I još mi pokazuje, rekao šta je bilo, kaže on. Rekao, sine, ubrzaj malo, zagorit će ti, jebote led.